Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas ću vam pokazati, pa eto za sve one domaćice i domaćine koje možda prvi put spremaju ribu, kako možete spremiti na najjednostavniji način prženu skušu. Riba, svi znamo koliko je zdrav obrok i moj savjet je da bar jednom nedeljno zamenite bilo koje jelo sa jelom, tačnije sa ribom. Veoma jednostavno, kao što rekao, se priprema. U današnjem videu ću vam pokazati, eto, opet kažem, napominjem za one domaćice koje ovo ne znaju, kako napraviti i marinadu za skušu i kako napraviti krompir salatu. Pa eto, nadam se da ćete danas uživati u ovom današnjem receptu, a domaćice koje ovo znaju da pripremaju, daću bar lep predlog šta danas skuvati. Ja ovdje imam skušu, kao što vidite, možete peći bez glave ili sa glavom. Moja deca, bar ukućeni, vole više to bez glavi, lakše se iskreno prži, ali eto, za one koji možda vole više tako, ja ću to odraditi na oba načina. Ribu inače je potrebno dobro usoliti, jer svaka riba je lijepa, naravno kada je slana, i ostaviti da odstoji bar jedno 15 minuta kako bi ta so fino u ribi upila i bila slana. Sada ću vam pokazati kako možete napraviti ovu marinadu od limuna i bijelog luka, koja fantastično ide kada se tiče ribe ove, tačnije skuše. U zavisnosti, naravno, koliko komada pečete, toliko ćete marinade i napraviti. Ja ovdje imam 2-3 veća limuna koje je potrebno iscediti. Zatim ja ovdje imam jedan čin malo veći belog luka, koje je potrebno što sitnije iseckati. Zatim beli luk prebacite u činicu gdje ste iscedili sok od limuna. I ja uvek dodajem peršun, da li sveži ili sušeni, to samo izmešajte i marinada je spremna. Što se tiče krompir salate, ja uvek sečem odmah na kockice, tako iskuvam, znači obaren krompir koji mora biti ohlađen. U njega dodajem jednu glavicu crnog luka, koju je potrebno ovako tanko iseći, a potom razdvojiti listiće, kriškice, kako već kažemo, i staviti preko krompira. Krompir je potrebno posoliti po ukusu i ja sam stavila jednu ravno supernu kašiku sirćeta na ovu količinu krompira koju sam ja imala, to je negdje oko 1,5 kg krompira iseckanog, i ulje. Ulje morate staviti po potrebi, znači možda i po 2-3 puta, jer krompir jako puno upija ulja, ali vam ne smije naravno biti previše ulja, ne smije plivati salata u ulju. Od gore sam stavila suvi peršun. I prelazimo sada na prženje ribe. Riba koja je ostala, naravno, posoljena, ja uvek uvaljam u brašno. Isto tako što se tiče oslića ili skuša ili bilo koje druge ribe, ja uvek uvaljam u brašno i tako pržim, jer onda riba bude baš onako hrskava. U tiganje je potrebno staviti malo više ulja i ulje mora biti jako vruće. Riba inače traži ulje i ne možete peći ribu na manje ulje. Bilo bi poželjno da imate neki veći tiganj, ne kao ovaj moj, ali dobro, riba se prilikom prženja malo iskupi, tako da sam ja ovo odradila dobro. Značite da je riba gotova, kao što možete primijetiti, kada sa jedne strane se fino zapeče i porumeni. E sada možete peći manje ili više nego što sam ja, s obzirom da mi volimo da je riba hrskava, samim tim i koštice postaju lakše zavaditi. Ja uvek pečem ribu da bude malo rešija. I evo kako ovo izgleda i kako možete poslužiti, znači sa krompir salatom, marinadom i kriškama limuna, pa ko voli, neka izvoli.
I evo sada ću vam pokazati kako riba izgleda kada se malo prohladila, kako jednostavno možete odvojiti od kostiju kada je ona dobro reš ispečena. Sem što je reš, unutra je jako sočna i mekana, a sa ovim dodatkom marinade dobija onaj fantastičan ukus. Ne zaboravite da je riba jedna od najzdravijih jela i nemojte da vam bude teško da bar jednom nedeljno pripremite ribu bilo koje vrste. Da li se to radi kao što sam ja danas pekla skušu, da li je to oslić ili neka druga vrsta ribe, koju god da ispečete, sa tim ručkom ne možete pogrešiti. I naravno, ukoliko se do sada niste prijavili na kanal, obavezno se prijavite, prijava je potpuno besplatna. Klikom na zvonce dobijet ćete obaveštenje o svakom narednom receptu koji izađe. Nadam se da ste danas uživali u ovom fantastičnom predlogu za ručak. Ostavite mi komentar ukoliko vam se recept dopao, naravno i lajkić. Prijatno!